Šta hoćete? Treba mi vozač. Pa sam hteo da dođem ovde i da vas najlepše zamolim. Ajde, kreći dole, auto neka bude gotov za 5 minuta. Neću da vozim. Šta? Neću da vozim za njih. Dokle je rekao? Karadžorđevo. Neću da vozim za njih. Ne budi lud. Udba je to. Šta, druže? Hoćemo kretati? Ne. Vozi. Nemam putni nalog. Trebalo je da se potrudiš da ga ispišeš. Nisam želeo da se potrudim. Evo, ja ću vam ispisati. Dobro. Pođi sam, druže. Bišekuna! On je budala. Sila Boga ne moli. O, Bože, kakvog Boga? Nema Boga. Sila ne moli. Ma, u stvari, svaka mu čast. Samo da ne popusti. E, moj Đorđe, kad malo bolje razmisliš, dobro baba kaže. U ovakvim vremenima glava očas ode. Šta mu je falilo da ispiše putni nalog, pa plaćen je da vozi? Premda, postoji nešto, Đorđe, što se zove ponos. Pojdi, baba, onda ako postoji ponos, idi brani ga, eno ga dole, možda ga makljaju. Bez obraza. Nalog. I čuvajte se ovih iz Novankove garde. Što? Zato što pričaju, a i sam sam bio svedok par puta, onih pigmejci imaju neke dugačke duvaljke. Stave u njih neke strelice, druže, i samo... Druže Boškić, vidio sam ja to, druže Boškić, u Sarajevo kad studirao odbranu, tamo su o tome pričali, to je otrov žabe se stavi. Prekini! Pa ne, samo da kažem, mislim, može šećer čovjek da dobije, ne mora ubiti. Vid, gubi, svašta. Mesto ti da učutiš. Ha? I sam sam bio prisutan jednom prilikom. Strašna stvar. Bože, bože. Čovjek naprasno ostari. Bože, bože. Kosa opada u momentu. Bože, svašta. Vid na -9, -10. Mnogi oslepe, Bože. -13. Šećer u istom momentu na 20 skače. Čovek jednostavno nije svoj. To su uradili drugu Sergeju. Znate, kada im je napravio himnu, pa im se nije svidalo. Aha. Iz Brežnjeve, aha, delegacije. Užasno mi je da se setim toga. Ništa, prijatno. Šta je? Ništa, druže Boškić. Polazi. Evo, sad ću pripremiti vozilo. Čuvajte se. Čuvajte se, Đorđe. Čuvajte se, Đorđe. Uzet ću od kuće pečenu ciglju, pa ću ga sa zgrade u glavu. Nije ovo bez razloga. Mora da mu je neko rekao šta je bilo na Korzovu. I za Carigrada. I za Mrcej. I za lovca sa njegovom verenicom. Ali ako je mislio da ću začutati, vara se. Sve ću sada ispričam drugu Pinkiju. Sve! Sve!
Druže, sektor bezbednosti. Molim vas, da li mogu da dobijem druga Pinkija na telefon? Malo ću nešto da mu ispričam. Sve ću da mu ispričam, sve. Majte, molim te, dosta je meni više. Za koga da ćutim i koga da štitim? Zar zbog ove zemlje? Baš ću zbog zemlje da progovori o! Mamu u očiju! Šte? Alo? Da? Alo? Čvarkovđo? Ko je to? Druže Pinki? Ja, ne znam, ne sećam se da sam vas zvao. Moguće da je slučajno telefon. Ništa. Izvinjavam se. Odlično, ali nisam baš najbolje. Gubim vid. Izgleda da mi je šećer skočio. Kosa mi opada. Ne znam uopšte šta se deša. Aha, važi, važi.